Postoji nešto što mi ne vidimo, previdimo ili odbijamo da vidimo, a to je ne umorimo se mi toliko od života ili od godine ili od rada, koliko se umorimo od toga što u nekom momentu više ne vidimo svrhu i smisao u onome što radimo. I što zaboravljamo koliko je vredno i važno, pa makar i na kratko, da radimo ono što volimo i u čemu uživamo i do čega nam je stalo. I zato današnja priča nije samo o Abraševiću. Ovo je priča o ljudima koji su odlučili da se vrate na scenu. I to ne zbog publike, ne zbog aplauza, nego zato što neke stvari, neke ljude i neke prilike u životu jednostavno ne smeš propustiti. Pričat ćemo danas o tome ko su veterani Abraševića, koliko je energije, truda, rada i discipline potrebno za jednu koreografiju, koja nama na sceni izgleda veoma jednostavno i lagano. Pričat ćemo o tome šta gubimo kao narod ukoliko se odreknemo tradicije i folklora. Pričat ćemo o mnogo toga i nadam se da ćete izvući dobre pouke za sebe. Dame i gospodo, drugovi i drugarice, danas sa nama su ljudi koji nam dokazuju koliko strast nema rok trajanja. A to su Ljupka Simović i Nenad Janković koji nam predstavljaju veterane Abraševića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Hajde prvo neko pitanje, ko su zapravo veterani Abraševića? Pa možemo da kažemo da su veterani Abraševića oni ljudi koji su prestali sa aktivnim igranjem. Dakle, imamo prvo timce, imamo školu folklora, omladinski ansambl, prvi tim, imamo veterane. Dakle, veterani bi bili oni ljudi koji su iz raznih razloga prestali sa aktivnim bavljenjem folklorom, ali im je srce i duša ostalo u Abraševiću, u ovom slučaju našem, odnosno u folkloru uopšte. Koliko se često okupljate? Jednom nedeljno, što je prilično često za ljude u odraslom dobu koji imaju obaveza, poslove, decu, mnogi čak i unučiće, tako da disciplinovani smo svake nedelje po jedan put se vidimo obavezno. Svaka čast. Znači, baš svaka čast. Očekivala sam da je to ono kod bar jednom mesečno, ali jednom nedeljno je baš super. Jednom nedeljno i stvarno se trudimo da igramo na tim probama, ozbiljno da igramo i, ajde da tako kažem, da utrošimo ono što smo propustili u toku te radne nedelje, odnosno što nismo utrošili zbog manjka fizičke aktivnosti, da tako kažem. Malo kasnije ćemo se dotaći te teme, pošto je meni jako važno, znači, ali lepo izgledate jedno i drugo, mislim, hvala. ću ja da se priključim. I o tome ćemo pričati da li ima mesta i za nas koji ne znamo da igramo folklor. Sada, zanima me, a koliko često nastupate? Mi ćemo najaviti danas ovaj događaj koji je 16. maja u Kragujevcu, ali koliko često inače nastupate, vi kao veterani baš? Obavezno je za godišnji koncert Abraševića, to je u decembru mesecu, znači kada je dan društva, to je što se kaže obaveza. Mislim, ne obaveza u pravom smislu te reči, već jednostavno naša želja da se pokažemo na tom godišnjem koncertu. I još sad na ovim susretima veterana, pa bar 3-4 puta godišnje. Da kažem, od 3 do 4-5 puta zavisi koliko stignemo i zavisi naravno od naših obaveza, pošto smo svi uglavnom vezani za poslove i za, da kažemo, neke druge porodične stvari i naravno finansijski deo tu nije zanemarljiv jer svako to putovanje treba finansirati, a mi bismo želeli i volili da putujemo što više i dobiđemo što veći deo Srbije. Naravno kada pričamo o festivalima u Srbiji, odnosno o tim susretima u Srbiji i van Srbije bi bilo lepo otići i vidjeti što više. A recimo ovako, ako se mi pitamo, mi bismo voleli bar jednom mesečno da imamo nastup, ali nije to uvek izvodljivo, pa koliko možemo mi nastupamo. A ili možete u okviru Abraševića, tipa da imate svoj nastup pa da pozovete, tipa, ne znam, decu? U okviru Abraševića učestvujemo na tim manifestacijama koje organizuje Abrašević, tipa godišnji koncerti, završni koncerti, oni nas pozovu i nastupaju veterani, nekad sa jednom, nekad čak i sa 2 koreografije. Ima nas dovoljno da nekad možemo i sa 2 da nastupamo, to svakako učestvujemo u tome. A ovo ostalo uglavnom se tiče susreta veterana, smotri, kako već. Mada bilo je nekih ideja da imamo celovečernji koncert, ali sad ne znam koliko je to izvodljivo u našim godinama, fizički pre svega, mada neki smatraju da možemo to da izvedemo. Sad vidjet ćemo da li je to izvodljivo u nekom narednom periodu. A koliko traje jedan koreografija? Da. Od 5 do 10 minuta, zavisi. Može i duže ako ima običaja i tako, ako se peva, bude i duže, ali igrački deo 10 minuta najviše.
Ali to je intenzivnog igranja, dakle to je uglavnom... Kardio igranje. Sada, lepa manifestacija se dešava ovde 16. maja. To je smotra ansambala folklora i dolazi nam koliko ljudi? To je koliko ansambala? Ajme prvo. Dolazi 18 društava, plus mi kao domaćini, znači mi smo 19. društvo koje će učestvovati na tom koncertu. To su ansambli veterana, folklora iz cele Srbije i iz Bosne i Hercegovine imamo 3 društva ovog puta. 2 ansambla su iz Niša, 2 iz Vranja, Beograd, Šabac, Svilajnac, Jasika, iz Obrenovac, Požarevac, rekao sam Svilajnac, jer tako, Banatsko Novo Selo, da, to je prvi put. Znači oni dolaze Sevojno iz Užica, to je tako se zove ansambl Sevojno, ali su iz Užica. Zatim iz Banja Luke, okolina Banja Luke, odnosno Nova Topola, Bratunac, tako da prošle godine nam je bilo, na primjer, društvo iz Beča, to su naši ljudi koji žive u Beču i tad smo saznali, ja mislim da tamo 4-5 društava naših ima, koji se bave našim folklorom, znači samo u Beču. Tako da smo ove godine okupili 18 društava i moram da priznam da smo morali da stopiramo praktično prijave jer je interesovanje bilo prilično dobro, a mi nismo hteli da preteramo u celoj toj priči zbog dužine koncerta pre svega i zbog toga što želimo da to stvarno izgleda i da bude kako treba, odnosno da kvalitet bude na jednom zavidnom nivou. Kada pričamo... Koliko je zahtevno što okupiti 18 ansambala? Pa znate kako to se sad moderno kaže, recimo event management, znači treba nekako dočekati, smestiti, organizovati vreme za više od 300 ljudi bez domaćina, a i mnogi od naših ne učestvuju u samoj organizaciji, nego su više u gostima, tako da jeste, zahtevno je, ali lepo. Da, mi to sve sa mnogo ljubavi radimo, tako da su, naravno ima propusta, ali su minimalni i nisu oni koji ugrožavaju samu manifestaciju, nego je prosto učenje u hodu. Tako da za sad... Ovo su 3. susreti koje organizujemo i ja bih rekao da napredujemo svakoga dana u svakom pogledu, znači da napredujemo. Drugi susreti koje planiramo na Otvorenom, to je jedna, ja bih rekao, prilično bitna stavka u celoj ovoj priči, jer ne da duplira napore koje treba uložiti u celu priču, nego ja mislim da su 5-duplo veći napori. Mnogo je lakše na Zatvorenom, mislim mi imamo rezervnu varijantu da to bude na Zatvorenom, ali se svi nadamo da će biti na Otvorenom. To jest, zabranili su mi da gledam vremensku prognozu, pošto sam ja onaj koji tu stalno suviše realno gleda, jer tako da ne kažem pesimistički malo, ali generalno gledano ideja je da bude na Otvorenom kod Krsta. To će biti mnogo, mnogo bolje nego da bude u nekoj sali, tako da, ali nama povećavate napore, ali nama to nije žao, naprotiv, mi se trudimo da svake godine, kažem, budemo sve bolji i planirali smo ove godine neke novitete u odnosu na prethodnu godinu, vidjet ćemo kako će to da se odrazi, da li ćemo sledeće godine imati još veće interesovanje, nadam se da će ovo prerasti u jednu veliku i lepu tradiciju. Jednostavno, cela Srbija ima te susrete veterana, tako smo i došli na ideju kada smo počeli da putujemo i kada smo videli na koliko mesta se te manifestacije održavaju od najmanjeg sela pa do velikih gradova, shvatili smo da Kragujevac kao 4. jer tako zvanično grad u Srbiji, da možemo i tako reći, sasvim sigurno zaslužuje da ima jednu takvu manifestaciju, ali ja bih rekao na jednom malo višem nivou nego što je većina ovih ostalih i mi ćemo se potruditi da tako bude. Dobro, a sada neće se događati samo, znači u 16:30 je u stvari koncert, tako taj, ali je lepa i priča pre toga, znači vi se okupljate u koliko sati ujutru, kako to izgleda? Doček smo nekako planirali da bude do podne da dođu, pošto dolaze sa različitih strana i onda mi imamo mini zakusku kod nas, raspoređivanje za preslačenje, poznavanje ko dolazi prvi put, mini druženje, pre nego što počne samo to spremanje za koncert i plan je da do 3:30, odnosno 15:30, svi budu tip-top spremni za nastup i onda ide šetnja od prostorija Abraševića do Starog suda sa organizovanim slikanjem ispred suda tu i jedan deo koji je novina u odnosu na ranije smotre, planirali smo da od svakog od gostiju odvojimo, oni će u stvari zapravo
da odvoje po par, da se vidi muška i ženska nošnja iz kraja koji oni predstavljaju, neka kao mini revija narodne nošnje. I znači defile ide od Abraševića preko suda do Krsta, je li tako? I tamo kreće koncert u 16:30. Da. Pre toga će da, nadamo se, biti organizovano jedno veliko kolo ispred suda, to jest na trgu Radomira Putnika. Sve će to biti praćeno i snimano, nadamo se, dronom i svim tim, da kažemo, savremenim uređajima koji će omogućiti i tako live prenos koncerta putem društvenih mreža za one koji nisu došli, to jest koji nisu iz Kragujevca, odnosno pre svega da učesnici, to jest naši učesnici smotre mogu svojim prijateljima da prenesu i da kažu koji je link u pitanju i da prate koncert iz Kragujevca, tako da na taj način to, kažem, podižemo na jedan znatno viši nivo nego što je to bilo na nekim prethodnim tim susretima veterana. Neka ideja da iskoristimo sve moderne tehnologije i sredstva koje se nude u savremenom dobu, da opet nekako ljudima što bolje približimo tradiciju. A to je, čini mi se, možda najbolji način, da na način na koji oni zapravo funkcionišu, vi njima date ono što ste hteli da im date, a nama je jako stalo da se održi inicijalna stvar, a to je tradicija, folklor, običaj i ta neka kulturna baština čiji smo nosioci mi. Recite mi, hoće li oni samo po jednu koreografiju igrati, svako od njih? Po jednu, sasvim je dovoljno to, pošto je 18 društava, po jednu koreografiju i mi kao domaćini jednu, to će da bude i više nego dovoljno što se tiče dužine koncerta. Otprilike, znači 5 do 10 minuta traje jedan, koliko traje? Pa sa smenama do 2,5 sata naše je plan da ne pređe to jer bi bilo previše. Da završimo do 19 časova, to je ideja. Sada vas, recimo da pitam, da li postoji nešto što, na primjer, mi kao publika ne smemo propustiti uopšte? Imate nešto da izdvajate? Domaćine, naravno. Dobro, i za domaćine na kraju ili na početku? Zbog obaveza oko organizacije uvek nastupamo na početku da bismo mogli posle da se posvetimo gostima, ali svakako smo maksimalno posvećeni koliko to veterani mogu da svaki nastup bude besprekoran, vodimo računa i o nošnji, i o igranju, i o svemu, tako da u ostalom kogod je gledao mogo je da se uveri da ovo što govorimo da je istina, a evo prilike 16. u subotu. Ali bi svakako bilo lepo da publika ostane da gleda i sva druga društva, jer svako će tu doneti nešto svoje, na svoj način odigrati koreografiju, ima tu i rekreativaca, to smo negde jer tako pomenuli da to skupi veterani rekreativaca, možda stvari nismo pomenuli, ali i rekreativci dolaze. Oni imaju možda neki svoj drugačiji stil, opet svako se trudi da predstavi možda svoj deo, da predstavi igre iz kraja iz kog dolazi, tako da nekome će biti atraktivnije te igre iz, ne znam, okoline Niša, okoline Vranja, nego nekom drugom iz Vojvodine ili iz Šumadije i slično. Mi ćemo naravno se predstaviti igrama iz okoline Šumadije, jer smo domaćini, dolazimo, to jest iz Kragujevca smo, tako da je ideja da na tim susretima veterana kad smo mi domaćini svakako igramo nešto što predstavlja nas. Sada si mi spomenuo i rekreativce, pa hajde da razjasnimo koja je razlika između rekreativaca i veterana. Pa veterani su oni folkloraši, da tako kažem, koji su prošli sve ove folklorci, koji su prošli sve ove sekcije koje smo malo prepomenuli, školu folklora, omladinski, dečiji ansambl omladinski, prvi tim, i kad završiš sa aktivnim igranjem, onda postaješ veteran. A rekreativci su sada opet odrasli ljudi koji, zahvaljujući, nadam se, nama, odnosno ljudima koji se bave folklorom, to vide kao nešto lepo i žele da nauče da igraju i jednostavno su spremni da odvoje deo svog slobodnog vremena, da uče da igraju, što se kaže, pod stare dane, po znacima navoda. Mislim, to nikako nisu stari ljudi, ali generalno po stare dane u smislu nisu počeli na vreme, da kažem, da se bave. Recimo 25 plus, tako. Svakako, da. To u prevodu znači da ja koja nikada nisam igrala folklor mogu da dođem kod vas i da se priključim rekreativcima. Koliko ima rekreativaca, ne vas, nego rekreativaca? Ja stvarno ne znam tačno, to postoji osoba koja to vodi, svako koga to zanima može da dođe u Abrašević. Ono što znam da kažem je da se probe održavaju četvrtkom u 9, čini mi se, da, uveče, i može da dođe bilo ko želi da nauči da igra narodna kola,
iz svih krajeva se repertoar radi kao što bi se radio sa decom u školi folklora i neka dođe, neka se upiše, stvarno ne znam to koliko ih ima. Ali su, Kako, jer smo mi... S obzirom da ste rekli da između ostalog sada na Smotri će biti i nekoliko društva koji su stvari rekreativci, je li tako? Znači, to iz Da, drugih da. gradova, da, mogu da se kasnije prijave na te Prijave za susrete, da. Ako sakupe ansambl koji je za izvođenje, nije sve za izvođenje, treba da prođe neko vreme ipak da se to navežba da bi jedno je bilo igranje za po koncert. kolu, a drugo je igranje koreografije, jer tu ima smenjivanje različitih slika, znači treba sve to da izgleda kako treba. Sad ćemo malo o tome da pričamo. Ajde. Dobro, ja bih, u suštini bih zaista voljela ne samo Abrašević da predstavim, nego bih voljela da predstavim kolika je važnost zapravo da deca, odnosno mladi, se prosto priključe. Pa hajde prvo neko pitanje, da zanima me, šta je po vašem mišljenju možda idealno da, koje godine su idealne da dete krene? Znači ono tipa da ne bude ono premalo pa da mu to prebrzo dosadi pa da neće više da dolazi ili da ne bude prekasno pa da kaže ja ovo nikada neće naučiti. Šta je možda neka ideala? Kako uopšte to postoji? Pa ne znam, mislim da ne postoji. Lakše je, čini mi se svakako, kad krenete da igrate kao mali. Ja mislim da smo Ljupka i ja, tu smo negdje i sličnih, da ne kažemo sad, sličnih godina, ali smo krenuli otprilike u isto vreme i to je bio, ja ne znam tačno, ali neki drugi, treći razred osnovne škole. Sad vidim da deca dolaze i pre osnovne škole, znači imamo i decu 4-5 godina, mislim 5-6 godina da dolaze. Da li je to rano? Možda i jeste, ali sa druge strane opet, ako se ta deca na pravi način usmeravaju, mislim da će ostati tu i da će to zavoleti. A opet imamo i primjera i iz naše generacije gde su određeni ljudi došli mnogo kasnije od nas, pa su zavoleli i ostali u tome i dan danas su u folkloru. Znači nema pravila, ali ja mislim da je svakako lakše da se krene na vreme. Sad šta je pravo vreme, to je vrlo teško I neka bude bar osnovna škola. Pa početak Pa tako, osnovne nekako škole. sa polaskom u školu je, da nazovemo to idealno, ali stvarno zavisi od mnogo faktora. Evo sad mi pada na pamet da najčešće su ljudi dolazili, odnosno deca, tako što je još neko od njihovih prijatelja išao na folklor, pa su se tako upisivali, sad neki ostanu, neki ne, ali generalno čini mi se da je to ključni faktor bio da li imate odgovarajuće društvo da posećujete tako nešto, što se opet radi godinama, jer i folklor je neka vrsta sporta koji traži posvećenost. I odricanje. Da. Da, i odricanje. Sada, ja bih želela to da predočimo malo koliko je zapravo lepo. Ja nisam bila u Abraševiću, ja sam igrala standardne latinoameričke plesove. I zašto sam ja igrala standardne latinoameričke plesove? Evo čisto možda neko ko bude htio možda iz Abraševića, možda i neko ko se bavi uopšteno plesovima ili bilo, mislim, narodnim igrama ili čime već. Možda ovo može da im bude dobar nauk. Nama su došle su neke plesne škole kod nas u školu i animirali nas decu da se prosto njima priključamo i slično. U tom trenutku, na primjer, nije bilo ljudi iz Abraševića, tako da ja nisam imala uvid da to uopšte postoji. Tako da, eto, ko bude hteo, možda može eto, da ide po školama pa da kaže, eto, postojimo, radimo na taj način. Šapnut ćemo tamo. Šapnite tamo. Ali sam kasnije, kada sam ja već odrasla, ja sam upoznala devojku, odnosno ženu u tom trenutku koja je bila u Abraševiću i ja se sećam se koliko je ono ljubavi, mislim, ono pričala o tome. I voljela bih da istaknem šta je to posebno i zašto deca baš možda čak ako niko i ne dođe u njihovu školu možda mogu da dođu. Znači Abrašević znamo sad da svi već i gde je, tako da prosto mogu sami da se raspitaju pa da dođu. Sada, ona je meni pričala, ne znam, i o putovanjima i o druženjima i o tome koliko je to lepo, pa ja sad da želim iz prve ruke da možda prenesemo našim gledalcima i slušalcima kako to izgleda. Šta je vas privuklo Abraševiću? Pa ja sam isto krenuo, kažem, kao dete, kao dečak, to je sad, mislim, razlika između dečaka i devojčica postoji, to je očigledno da u smislu prihvatanja folklora, tako da krenuo sam više pod uticajem porodice, ja bih rekao. Otac mi je bio na kratko u Abraševiću, stric mi je bio duže tu, tako da verovatno je to bio taj neki osnovni uticaj njihov, a naravno posle kada sam video kako to izgleda, naravno da to druženje koje ste pomenuli i putovanja predstavljaju suštinu privlačenja, čini mi se, svih osoba u folklor i uopšte, mislim u Abraševiću, odnosno uopšte u folklor. Mi nismo imali sreće, da kažem, na početku, naravno
potrebno je da prođe određeni vremenski period da se nauči, da imate određeni repertoar. Ne možemo preko noći da znamo da igramo 5, 6, 8, 10 koreografija, jer da biste bili igrač koji može da iznese jedan koncert, neophodno je da imate veći broj koreografija na svom repertoaru, da bi neko mogao da se osloni na vas, jer to u prvom timu su celovečernji koncerti. To je veći broj koreografije se igra, drugo je ovo što mi kao veterani odigramo po jednu koreografiju sada, ali u to vreme, znači kada ste prvotimac, treba da imate određeni repertoar iza sebe i da možete to da ispratite. Tako da je potrebno strpljenje, potrebna je vera u sebe, potrebno je odricanje u smislu, dobro, ja kao dečak mnogo fudbalskih utakmica, na primjer Lige šampiona, u to vreme nisam stigao da odgledam jer smo imali 3 puta nedeljno probe, kao prvotimac imate 3 puta nedeljno probe, to je po sati, po vremena traje proba, plus da dođeš, plus da odeš, tada nije bilo taksija, nije bilo, nismo imali kola, da kažem, u to vreme, tako da ja ne znam kako smo sve to stizali, ali smo stizali, verovatno je taj entuzijazam i ljubav prema tome je preovladala i uspevali smo sve da stignemo. I kasnije su došla putovanja. Dakle, i ta putovanja jesu nešto što je nezaboravno, jeste nešto što ne može, čini mi se, lako ni da se prepriča, jer treba doživeti, a drugačije kad vi nekome pričate, nije to jednostavno isto. A tebi, Ljubka? Pričamo o motivima za igru. Ja sam nekako, sad je to možda malo opširnije, ali ja sam dete jedne učiteljice koja je nažalost pokojna, ali koja je imala senzibiliteta za te stvari. I još kao malo je ona mene za ruku vodila, ona je vodila folklor u svojoj školi, ja sam svaku tu priredbu gledala, pa kad se nešto dešava, tad to nisam znala, jer još nisam išla u školu, to je igrao Abrašević po gradu, ja sam na svakom koncertu bila i meni su ovolike oči bile na svakom tom koncertu i nekako čini mi se da se baš od ranog detinjstva rodila ljubav prema samom folkloru, prema samoj igri. Onda kasnije otkrivanjem svih tih faktora koji čine folklor, ne mislim samo na igru, nego recimo kad sam otkrila pevanje, ja sam dobila jednu još dodatnu novu dimenziju lepote tog izvornog pevanja i potpuno se zaljubila. Tako da nije samo druženje, nije samo putovanje, to je svakako važan faktor i činilac jer nekako čini stvar kompletnom, ali lako je zaljubiti se u narodnu tradiciju jer smo mi iz ovih krajeva nekako prirodno orijentisani kao onome što je nama blisko, odnosno naš folklor, bez obzira o kom delu Srbije govorili. Tako da neki ljudi koji možda nisu toliko zaljubljeni u folklor kako sam ja, zadrže druženja i putovanja, ali inicijalno čini mi se da svako dete voli da igra, tako da samo treba nekako ga navesti na tu vodenicu da samo proba, pa će neko i da ostane. Sad, ja moram da pitam, je li ima više devojčica ili dečaka? Devojčica. Pa uvek više devojčica. I devojčica i žena u veteranima, tako da... Da. To je Balkan. Da, meni je fascinantno to, mislim sada opet iz moje perspektive, ali kažem, znači mi svi vidimo sada svojim očima i slično. Meni je interesantno, ja ljude koje poznajem, koji su u kulturno-umetničkim društvima, znači ne mora sada samo da bude Abrašević, nego i iz regiona, znači ono koje poznajem, ja više poznajem muškaraca. I što mi je bilo onako fascinantno, jer i ja u bukvalnom smislu drastično, znači recimo na 20 muškaraca ja poznajem 2-3 žene koje se bave time. I meni je bilo fascinantno jer kod nas isto recimo standardnim latinoameričkim plesovima bilo je drastično, znači ono tipa na 10 devojčica dođu ono tipa 2 dečaka, tako da mi je bilo super kao u fazonu tipa što ja ovo nisam otkrila ranije da postoji. Ali ono što me zanima i što bih opet volela znači da predočim kao neku stvar koja mi je jako lepa, kako izgleda kada vas gledaju ljudi, recimo vi odete na neku svadbu pa možda vas ima 2-3 bar 2-3, kako izgleda to? Pa ja mislim da je to, da smo mi sami sebi dovoljni na tim svadbama. Sada idemo, naravno, išli smo u ranijem periodu više na svadbe, sada smo više okrenuti 18. rođendanima, pošto stižu polako deca do 18. rođendana, ali to je opet priča za sebe i opet čini mi se da drugi ljudi budu pod utiskom toga kako se mi provodimo tamo. A to da se primećuje razlika, evo sad mogu najsvežiji primjer, znači bio sam na 18. rođendanu kod koleginice pre 7-8 dana. Dakle, prišao mi je čovek koji me zna, sad verovatno nije znao da sam u folkloru toliko i rekao mi samo ja ću tvojoj šefici da
predočim da bi moglo da bude obavezni folklor bude obavezna nastava kao na fizičkom. Mislim, nekad smo na fakultetima imali fizičko vaspitanje, tako sada toga više nema, nažalost, ali kao da bude obavezno koliko se njemu to svidelo i koliko je on video razliku, verovatno. Mi to i ne primećujemo, ali kad ti ljudi kažu, pa kaže, vi se uopšte ne umorite kad igrate. U stvari, to je to da se ipak vidi razlika između nas i onih koji su samo naučili to da igraju, pa se po znacima navoda muče, odnosno mnogo veći napor ulažu od nas da odigraju isto to što mi radimo. I kada si tu spomenuo već za školu, mislim sad opet mi kao utičemo sada, tako uz pomoć ovog podcasta utičemo na društvo i možda ćemo da promenimo, je li tako, kako se zove? Svet. Da, svet, ili bar školstvo. Verujemo u to, da. Ali ja ću da navedim, ja sam inače veliki ljubitelj Kube i ono što je mene fasciniralo recimo sa Kubancima, oni prve časove, znači kod njih kada odlazite u školu, na prve časove svi idu na ples, u bukvalnom smislu i tamo u bukvalnom smislu svaki Kubanac i svaka Kubanka zna da pleše. Znači vi ne poznajete muškarca Kubanca koji ne ume da pleše, za razliku, na primjer, od nas koji ne znaju niti plesove, niti folklor naš i slično. I mislim da je to jedna od jako važnih stavki i između ostalog, evo ja ću navesti, mislim da sad dobro, ja sad već imam onako malo više kilograma, ali u momentima dok sam, ajde ja ću da nazovem, trenirala ples, nikada nisam imala bolju liniju nego tada. Sada, hajde da spomenemo i taj moment, znači da li su devojčice, devojke, žene, muškarci, ili tako, zgodniji kada plešu u folkloru i koliko tu kardio vežbi? Ja mislim da su ljudi lepši kad plešu generalno, bez obzira na kilažu, stas, genetiku. Tako da u tom smislu sigurno su lepši. Sad sve ostalo, to je pitanje da li sad na kom nivou se bavite bilo kojim plesom, na kom nivou se bavite bilo čime, zavisi kakve ćete rezultate da dobijete. Nije moguće folklorom skinuti kilograme ako je to neko motiv, jer je to skroz druga vrsta, to je više kardio, više kondicija nego što su treninzi snage. To ne može da bude motiv, ali nema ni potrebe, jer je sigurno svaki čovjek mnogo lepši kad stane u kolo da igra nego kad sedi za stolom. Dobro. Kako su tvoje iskustva na svadbama, na događajima, tako nekim, kako te gledaju? Pa mi, pošto se znamo i družimo, već okosnica veterana, većina nas bukvalno celog života, evo Nenad i ja, od prvog razreda osnovne škole, naravno da smo jedni kod drugih bili na tim svadbama i to je uvek bilo atraktivno. Ali evo šta mi je sad palo na pamet, kad smo bili aktivni još igrači, onako, dok smo se još vodili kao prvi tim, imali smo možda 20 godina u proseku u generaciji, počelo je sa tim udajama, svadbama i to. I mi smo tad bile toliko motivisane, sad govorim o ženskom rodu, zato što je reč o ženskoj pevačkoj grupi koja je tada bila aktivna baš ozbiljno. Čitav običaj smo sprovele jednoj od nas koja se udavala među prvima pod prozorom i to na bubnju ispred zgrade i to je stvarno, se sećam, tad nismo nažalost imali, da, možda je bio neki zvanični sa VHS kamerom, neki snimatelj, ali to nije ostalo zabeleženo, ali čak i ako ja ne pamtim mnogo toga, se sećam tog doživljaja da smo mi pevale te običajne pesme za svatove, toj prijateljici koje su davali, to je nešto možda najlepše što smo mogle za nju da uradimo. A naravno da je na samoj svadbi bio skoro ceo ansambl i da smo izvodili i koreografije i improvizacije. Spontano, da. U to vreme je bilo spontano. Sad su počeli neki ovi mlađi da to rade, bukvalno se odigra cela koreografija. Mi smo to tad radili spontano, onako kako ti dođe u samom tom trenutku. Tako da zaključimo, svakako jeste atraktivno kad 15-20 ljudi radi isto i to je sigurno navežbano jer mi polazimo iz iste kuće, iste koreografije smo igrali. To je lepo bilo gde da se vidi. I da, ostavljamo utisak. I nije da nam nije namera. Da, komšije su, ja sam sigurno da su tu svadbu komšije zapamtile garantovano, ako je neko od njih, kako se zove, gledao ovu epizodu, može da piše da li. A malo pre smo pomenuli pre nego što smo počeli sa snimanjem, kako smo eto i čak i u ovim godinama imali
priliku da budemo gosti na svadbi i domaćini su želeli da mi izvedemo koreografiju i to se svim ostalim gostima koji nisu iz folklora jako svidelo, baš je bilo zanimljivo, da. Jeste, mislim, stvarno jeste onako baš doživljaj, baš onako lepo i kada vidiš nekoga ko zna samo da igra, znači ono ko je rekreativac, da tako kažem, da ne mora da bude veteran ili ne mora da uopšte bude prvotimac ili šta već, svakako je lepo. Sada mene zanima, pričamo o koreografiji, koliko je vremena potrebno zapravo da se savlada jedna koreografija? Pošto te deluje ono kao vi kad izađete, meni to deluje ono kao ovi su samo izašli, znači to je to? Pa zavisi od, ja bih rekao da dosta zavisi od toga iz kog dela Srbije je koreografija, tako kažem. Tako da može da bude tu lakši koreografija, ima teži koreografija, a i zavisi opet da li se radi o profesionalnom, mislim o prvotimcima, odnosno o pravim igračima koji ceo život igraju, tako da intenzivnog rada tu treba, ajde da kažemo, par meseci. Nakon toga je sve uvežbavanje, jer mi ćemo naučiti koreografiju i jedno igrati na probi, a drugo izaći pred publiku i odigrati to bez greške, što bi se reklo, i da to bude dovedeno do nekog nivoa da smo svi zadovoljni. Znači, mi ćemo znati korake, ali jedno je proba, a drugo je scena. Koja je najlakša koreografija, koja je najteža? Pa to je teško reći šta je najlakše, šta je, da. Postoje kao, ne znam, jug i jugoistok Srbije, zna se da su zahtevniji malo koraci, ali za iskusnog igrača ni to nije problem, tako da su oni možda u tom tehničkom smislu koreografije iz tih krajeva malo zahtevnije, da treba više vežbe da se to savlada, ali generalno zavisi od koreografa koliko će da budu komplikovane te slike, koliko će često da se menjaju, zavisi to što je Nenad i hteo da kaže da svaki kraj ima neke svoje običaje koje se donekle predstavljaju i kroz to kretanje, recimo za Šumadiju je karakteristično da se igra u kolu, da se počinje sa onim laganim šetnjama i to nije previše teško, a na primjer na jugu odmah kreće i na istoku istrčavanje i sve do daske od početka do kraja. Zato običnoj publici te, na primjer, koreografije mogu da budu jesu atraktivnije. Mi, na primjer, to su sad deo veterana igrao na godišnjem koncertu igre iz Leskovca, znači dobili su neverovatan aplauz, a i oni su se skupili posle dužeg. To je mlađa generacija od nas, ali su se skupili posle dužeg vremena, jer oni su sad u fazi da imaju malu decu, pa ne mogu da dolaze, ali su se, pošto je 120 godina Vrašević slavio, skupili su se i odigrali su i utisci su bili fenomenalni. Zato što je brza koreografija, atraktivna, smenjuju se slike, u tom smislu je bilo to bude zanimljivo publici. Naše Vranje, na primjer, koje igramo, to je nešto što kad god igramo, gde god igramo, ljudi traže bis. Ali postoji ono što se zove emocija. I svaki izlazak na scenu u tom smislu je i poseban i različit, kao što i svi muzičari to verovatno govore. Vi uvek imate neku interakciju sa publikom. I ove šumadijske koreografije su vrlo često dobijale ozbiljne aplauze, bez obzira što nisu u toj meri atraktivne kao Leskovac, Niš i Vranje, zahvaljujući tome što smo mi uspevali da im prenesemo osjećanje koje imamo dok to radimo, tako da ne bih ja tu ništa podcenjivali, postoji nešto što je atraktivno, da, ali to je samo na prvi pogled, da i ovo sve ostalo je tekako lepo na svoj način i kad se ostvari ta konekcija sa publikom, veće nagrade od aplauza nema, dobijamo je za sve nas. Ja sam više pitanje bilo postavilo ono tipa, ja ako sada krenem kao rekreativac pa mi date, ne znam, neku vlašku kolo, ja verovatno posle toga ne bih ni došla, nego ono kao u fazonu krenete onako polako sa nekim onako laganim, pa onda me uvedete u... Treba vremena. To je ono što ljudi najčešće zaboravljaju kad je reč o folkloru, da to nije stvar koja se uči za 1 ili 2 dana, čak nije ni za 2 meseca, treba bar 2 godine, a da biste postali ozbiljan igrač, često i više, naravno, u zavisnosti od toga ko je koliko talentovan i koga uči na kraju krajeva. Tako da folklor zahteva jedno strpljenje pre nego što dođete do tog nekog nivoa da ste vi spremni za scenu, da to na sceni izgleda lepo. Šta je za vas folklor? Disciplina, beg od svakodnevice ili nešto drugo?
treće, peto. Za mene sve od toga, zavisi Da. kako koji dan i kako koji sat i kako koji mesec, ali sve. Da. Bukvalno sve, znači u nekom trenutku će biti to beg od svakodnevice, u nekom trenutku će to biti zadovoljstvo, u nekom trenutku će Fizička to biti aktivnost. fizička aktivnost, da, ali u stvari sve, Oaza. da, na neki način. Sada, mene zanima ovako, šta mi kao obični građani koji se ne bavimo folklorom, nismo još uvek postali ni rekreativci, pogrešno vidimo u folkloru, a zapravo šta ne vidimo, a trebalo bi da vidimo, odnosno šta mislimo da jeste, a ono zapravo nije. To je malo filozofsko pitanje. Da. Pa recimo, kad sam bila mlađa, to se na meni više videlo da ja zapravo nikad nisam slušala narodnjake. Bez uvrede svakom ko to radi, ali to nikad nije bila moja stvar. Čak i jednom se sećam da je neka televizija gostovala u Abraševiću, pa su tražili gde je ona heavy metalka što igra folklor. Nisam bila heavy metalka, ali to je za ljude koji se ne razlikuju tu drugu muziku od prve, recimo, bio način da me nekako izoluju i da ja sad budem atraktivna, i mislim da je jedna od najvećih grešaka ta što se folklor i tradicija poistovećuju sa narodnjacima, sa modernom narodnom muzikom. Tu često, bar ja lično, nailazim na nerazumevanja kod drugih ljudi, jer stvarno nije isto da li je, ne da ne izgovaram sad ničije ime od tih koji su najpopularniji, i da li je to nešto što su neki ljudi pevali na prelima, po selima, žetvama i u komšiluku se skupljali i tako, i nastajalo spontano iz ljubavi i prenosilo se generacijama, ili je neko sad se setio da je super stvar da napraviš pesmu za ispraćaju vojsku, kako je to bilo popularno kad smo mi bili mlađi. Tako da možda, eto, to da izdvojim, da folklor nisu narodnjaci. Ukratko. Slažem se u potpunosti i ja isto mislim da važi neko pogrešno mišljenje, kako bi mladi rekli, da oni koji se bave folklorom, pogotovo dečaci možda, ili muškarci, nisu cool, kako bi to oni rekli, ali upravo što Ljupka kaže, mi smo spoj toliko različitih karaktera, toliko različitih profesija, toliko različitih senzibiliteta i funkcionišemo savršeno kada smo tamo. Kada smo na sceni i kada smo u Abraševiću, to je neka druga priča, a neko sluša ovakvu vrstu muzike, neko onakvu, neko treću neku vrstu, neko ne sluša muziku uopšte, ali se bavi folklorom. Ali ja imam utisak da se mi bolje prilagođavamo bilo kojoj situaciji drugoj od nekih drugih koji su isključivi i kojima može da bude problem ako ti neko pusti neku vrstu muzike. Mi smo u svetu muzike i nije folklor ovo što je rekla, dakle ta pogotovo novokomponovana muzika, ali ćemo se mi snaći prilagoditi i toj vrsti muzike, i izvornoj muzici, i rock, i pop, i koju god hoćete. Tako da mi ćemo se provesti gde god hoćete i uz koju god hoćete muziku. Sad mi pade jedan potencijalni odgovor na tvoje pitanje na pamet, da možda je predrasuda da folklor nije za svakoga, a zapravo jeste, jer folklor predstavlja kompletno stanovništvo, kompletan narod. Jer je to kulturno nasleđe jednog naroda. Pre nego što krenemo na kulturno nasleđe, imam pitanje i vezano za to. Htjela sam da pitam, jesu li zapravo cool dečaci koji igraju folklor? Meni ako pitate, naravno da jesu. I devojčice i dečaci. I devojčice i dečaci. Znači pozivamo dečake i devojčice da dođu, da igraju. I treba nastaviti sa narodnom tradicijom i mi se trudimo na ovaj način da to približimo i nadam se da uspevamo u tome i nadam se da će posle 16. biti pozitivni utisci o svemu tome. Ja bih voljela da naglasim i ovo pitanje, šta mi zapravo gubimo ako gubimo našu narodnu tradiciju i folklor kao narod? Ja sad ne znam koliko smo mi baš pozvani da o tome govorimo, to je kompleksno pitanje, ali svakako da svaki čovjek treba svoje nasleđe da neguje i da nosi sa sobom na pozitivan način, da se ne pravi od toga podela i mržnja s kakvom se relativno često susrećemo na ovim prostorima, nego da ono što je najlepše od svoga prezentuješ i ostatku sveta i da tako razmenite najlepše što imate, a folklor je jedna od tih najlepših stvari. Ako govorimo
prvenstveno o igri i pesmi kroz folklor. Gubi se identitet. To je definitivno i stapamo se sa nečim što možda, nije možda, nego nije naše. I ne treba težiti tome. Pada mi na pamet jer tako Thanksgiving Day i Da. ne znam, takve neke stvari koje su se uvukle i u škole. Zašto to kada imamo naše običaje i Belu nedelju, Belu da. nedelju imamo neke naše sugrađanke, ja mislim ovde i u Kragujevcu, koje se trude Koledare, da. da to prikažu i pokažu ljudima i mislim da je to super. I da na tome treba istrajati svakako. Ovo su više zbog marketinga Da. uzeli, znači ove stvari, Ali jednako su atraktivni i ti naši običaji, samo da, nemaju dovoljno dobar marketing, ali čini mi se da se malko nešto pomiče u Dešava tom se. Evo, smeru. pomeramo se. Da. Pomeramo se makar i kroz ovu epizodu, Tačno. možda sitnim koracima, ali u principu je lepo pričati. I malo pre si lepo napomenula, znači meni se inače dopadaju posebno neke ja ne znam baš sada sve, da budem iskrena, ali recimo narodni običaji vezani za svadbe i tako dalje. Znači taj, na primjer, događaj koji ste vi priredili toj svojoj koleginici, definitivno, opet napominjem, znači ne samo da vi niste zaboravili, nego neće ni ona, ni komšije, znači ono u bukvalnom smislu. I vredi zapravo zadržati neke od tih običaja, mislim ono svakako. Mene zanima ovako, neka najneočekivanija, možda najluđa stvar koja vam se dogodila, a da je niste očekivali kao na nastupu ili tako nešto. Pa imamo neke situacije koje možda nisu baš jer tako, Ima naravno najviše. za javni nastup, ali svakako bilo je spadanje određenih delova nošnje, a dobro, to se dešava manje više svima, Da, grešaka. ali meni je ostala upečatljiva situacija, nećemo imenovati jer tako drugaricu, koja je propala kroz rupu u Pioniru, nekadašnjem Pioniru, jer pored Šumadije, nažalost, koja ne postoji već koliko godina, u Pioniru smo održavali koncerte i na tehničkoj probi, ako se ja ne varam, ona je bukvalno propala kroz scenu. Ja sam bio, ja mislim, prvi posle nje i pre nje kolovođe bio, nažalost, pokojni jedan naš drug Vlada. Zadržali smo je nekako i, da kažem, ostala je van te rupe, to jest izvukli smo je. Ja ne znam koliko dugo je ta rupa postojala posle na početku scene u Pioniru, dakle, i ne znam ni kako smo odigrali taj koncert, verovatno je to... Ne mogu da se setim. Mislim da je to ostalo na sceni, tako samo smo se mi povukli malo iza jer je to bilo neposredno pred koncert. Ali to je svakako bila jedna od stvari koju niko nije očekivao i koja se jednostavno desila. Pa se kaže lako. Pa ima svega. Dešavalo se ranije dok tehnologija nije dovoljno napredovala na ovim montažnim binama koje se postavljaju obično na otvorenom prostoru, se rade iz nekih paleta koje su da li metar sa metar ili metar i po. I na onim sastavima to je ako stojite i držite gitaru ili mikrofon, uopšte neprimetna stvar, ali ako igrate i svi na isti način, vi često se desi da lako zakačite. Mi moramo zato slušati tehničke probe da osmotrimo gde bi trebalo podignuti nogu više nego što je možda u koreografiji predviđeno, da se ne bismo sapleli. A sitnih propusta ima gomila. Sad mi je pala situacija iz Nemačke, ja mislim da je to bio Ingolstadt, kada smo bili na onom festivalu njihovom, na ulici smo igrali, sad bila neka crna podloga, sunce toliko grejalo da je se ugrejalo ono od ozdo, da smo mi možda igrali i brže nego što je trebalo u tom trenutku, jer smo gledali da se sklonimo samo što pre odatle koliko je izbijala toplota od onog materijala nekog, ne znam od čega je bila, da kažemo, ta podloga po kojoj smo igrali. Mislim, to nije bila bina nego neka podloga. Opanci su, pretpostavljam, tanki, znači to je bilo loše. Tako, ima svega uvek. Smešnog i zabavnog. Mene zanima, sad ne mora baš statistički podatak, ali koliko ima brakova iza Braševića? Naša generacija, to će Nenad biti pozvaniji da kaže, zato što je jedan od, ali evo ja ću kao publika da kažem da je naša generacija u tom smislu možda najdominantnija. Ja mislim da sigurno jeste ta neka naša, ja bih nazvao sad srednjom generacijom, jer imamo starije veterane od nas, mi smo ta neka srednja generacija, imamo ove što sam malo prepomenuo, veterane koji imaju malu decu, još uvijek koji su na početku svojih bračnih obaveza. Jeste se prebrojali? Pa nisam brojao, ali 7, 8 do 10 ima bračnih parova. I sad to je ono... Srećnim brakovima. To je sad, mi imamo jednu vrstu problema, ovi koji nisu u braku imaju drugu vrstu problema. Mi imamo problem što oboje odsustujemo od kuće i sad treba neko da čuva decu dok su mlađa deca, naravno.
treba neko da čuva decu kad treba da ideš na probu, kad treba da ideš na neko putovanje, na neki koncert negde, a ovi drugi imaju problem da objasne suprotnom polu zašto se toliko zadržavaju i zašto im je toliko lepo tamo u Abraševiću, jer jednostavno, mada su, ja mislim, uglavnom mi navikli da jednostavno se zna, ako, mislim, mi imamo utorkom probu, utorak je dan za Abrašević i to mislim da većina poštuje i da se niko više ne buni i svi su shvatili koliko je nama to bitno i važno, tako da... Pa sigurno da ima neki koji ne dolaze zato što nemaju razumevanja, ali to je ipak kolektivni sport i uvek ima dovoljno ljudi koji će da naprave ansambl. Ali bračnih parova, dobrih prijateljstava, kumova, kumstava, kako se već kaže, dakle, mnogo. Baš dosta. I to su prijatelji za ceo život, mislim, ja kažem, ti menjaš i osnovnu školu, srednju školu, fakultet, sve to prođe, neko ostane, neko ne ostane, a evo mi se znamo koliko godina. Meni je palo na pamet sad, pošto ja nemam još 50 godina, ali ću uskoro imati. Za razliku od nekih. Da, ali ću uskoro imati. 4/5 svog života ja sam vezan za Abrašević. Kad se kaže to u procentima, to deluje malo onako, ajde da kažem, prilično zadivljujuće, a sa druge strane palo mi na pamet i Abrašević je prošle godine 120 godina postojanja obeležio. Znači, mogu da budem ponosan što sam trećinu tog postojanja Abraševića učestvovao u njegovim aktivnostima, manje ili više, naravno bilo to nekih pauzica, ali na neki način sam doprineo tome da Abrašević praktično opstane sve te godine. Dece koliko ima? Mislim, dece vas, veterana. Pa stigli su neki do prvog tima, imamo par, da kažem, veterana koji imaju decu u prvom timu. Meni je, ja kažem, imam 3 dece, u jednom trenutku mi je bilo za pretprošli polugodišnji koncert, ovaj dečiji, svo 3 su igrali na koncertu i to mi je bilo puno srce, tu sliku imamo uramljenu kući, ali to je bilo kratkog daha, upravo što ovaj najmlađi tad je bio predškolac, on je kretao u školu, već odustao od toga, ovo 2 starije dece se drže još uvek i nadam se će ostati u tome, ali meni je zanimljivo što imamo situaciju da deda igra u veteranima, a unuka u prvom timu. Meni je to nekako... A roditelji ne? Roditelji nisu. Ne znam da li su se bavili, ali mislim da nisu. Nisu, možda nešto malo... Možda, ali nisu. Svakako nisu aktivni sad, ali deda igra i deda je, da kažemo, aktivan. Mislim, to su naši Gica i Lelica, ja ih uvek svuda pominjem kao najstarije praktično neke članove. Oni su 70 plus već i dolaze na probe i igraju sa nama, putuju sa nama, druže se sa nama, ali kažem, eto, Gicina unuka igra u prvom timu i meni je to nešto najlepše i kad vidimo u kolu dedu i unuku jednu pored druge na tim nekim proslavama Slavija Abraševića ili godišnjem koncertu pa uveče na zabavi, na proslavi, meni je to nešto najlepše. Imali smo na 120. godišnjici Zimus kad je bio taj veliki koncert povodom 120 godina, odnosno za Dan društva. Na kraju samog koncerta smo imali planirano da se pomešamo veterani i prvi tim i to je stvarno bilo prelepo i tu smo baš tako sreli unuku i dedu istovremeno na sceni. Sada, kada biste vas dvoje ponosib svako, imao jedan, ajde ne mora jedan, možda bude i više razloga da pozovete sada decu ili osnovci ili srednjoškolci i tako dalje, da se priključe kako Abrašević ovde u Kragujevcu ili nekom drugom kulturno-umetničkom društvu, to bi bio razlog zašto? Tipa mora. Pa upravo ovo što smo sve vreme provlačili kroz celu priču, to je očuvanje narodne tradicije. Znači da se ne zaboravi ko smo i šta smo. Dakle, jednostavno da nauče nešto malo više o nekim našim običajima, našim igrama, našoj pesmi, a ne da to sve što dolazi sa strane ne mora da znači da je dobro. Ja nekako imam utisak da oni više veruju ovoj modernoj tehnologiji i da se malo više okreću ka tome jer im je sve to dostupno, dostupnije da tako kažem, a ovo treba da vide, treba da dožive, treba da probaju, pa nadam se i da ostanu da se bave time, barem do nekog perioda je tako upisivanje na fakultet. Mislim da je taj period u stvari onaj kritični period kada se odlazi iz kulturno-umetničkih društava, pogotovo ako napuštaš grad i studiraš. Ljuka je upravo to i uradila, mada Ljuka je nastavila se bavi folklorom u drugom gradu i bilo je takvih slučajeva, čak je tako i profesionalno društvo je bilo u pitanju, što je meni isto u tom trenutku bilo, jer tada je bilo koliko, 3-4 profesionalna društva u bivšoj Jugoslaviji. Samo 2.
u Srbiji. Da. Dobro, u u Srbiji. bivšoj Jugoslaviji je bilo... Pa već sad nismo bili Aha, Jugoslavija. Pa dobro, nismo bili Jugoslavija, nego sam htio da kažem da ima malo profesionalnih društava. To je bila... Malo da. Da, ali ta profesionalna društva, sada skačem s teme na temu, ali Mm. koliko je to intenzivno, oni imaju probe svakodnevno. To je radno kao vreme, radno vreme. to nisu probe, kao to je Da, već radno vreme. i oni imaju beneficirani radni staž, ako se ne varam. Da, trebalo. To je pokazatelj koliko je folklor ozbiljna disciplina. Ali ja bih se vratila na ovo, ja ne bih išla toliko u te konzervativne dimenzije, ali ono što jesmo govorili oboje sve ovo vreme, kada si pitala šta je za tebe Abrašević, oboje smo u glas rekli sve. Znači, ne treba čoveku bolji motiv da se nečim bavi ako će tamo da dobije baš sve. A dobit će i fizičku aktivnost, i druženje, i putovanja, i podršku, i pomoć, i prijatelje, i bukvalno sve može da se dobije tamo kroz tu početnu premisu da treba da se stane u kolo i da se igra, a to stvarno može svako da nauči. Jeste lakše nekome ko je talentovan, ali bukvalno može svako da nauči. Postoje čak i društva koja sačinjavaju ljudi sa oštećenim sluhom. Ja sam ih gledala na koncertu, to je fascinantno kako oni igraju. Znači, bukvalno svako može da nauči da igra i da mu bude lepo dok igra. Znači, izgovor nije ja nisam talentovan, imam 2 leve noge, ne znam. Samo volja i malo vremena. Eto, treba da se bude posvećen jer ipak ne može preko noći. Dobro. Ja pre nego što pređem na moje kuku pitanja, je li ima nešto da nisam pitala, a da je trebalo da pitam? Pa malo smo zaboravili na Smotru. Nismo je dovoljno pominjali. Ja bih stvarno volela da ceo Kragujevac i svi gosti Kragujevca, pošto u maju imamo dosta poseta sa svih strana, makar na kratko svrate da vide koliko je to lepo. Znači, opet napominjamo, tako, znači, oni se okupljaju do 12 sati kod vas u Abraševiću. Da, to je već interna stvar. Znači, ono što se tiče publike od 3:30 ispred Abraševića, a sam nastup u 4:30. A hoćemo defile? Da vidimo defile? Pa dođite, da. Da, to kreće za defile u 3:30. U 4:30, Ide se od Abraševića ka trgu Radomira Putnika, dakle ne treba tu vremenski mnogo. Da, nije to daleko, Abrašević znate gde je, kod nadvožnjaka. Velika povorka, znači preko 300 učesnika ove godine imamo i imat ćemo ove godine i muzičku pratnju neku, kažem, i ideja jeste da odigramo jedno veliko zajedničko kolo na trgu Radomira Putnika, nakon toga to zajedničko fotografisanje, to je svakog ansambla, fotografisanje svakog ansambla i ova revija Narodnih noći što je Ljupka malo prepomenula, što mislim da je opet jedan iskorak u odnosu na prošlu smotru koju smo pravili. Iskorak je što smo snimili neke promo materijale gde ćemo reklamirati određene delove grada, gde će to ići na jednom LED ekranu, sve vreme će biti iza, to jest u pauzi kada se smenjuju društva na sceni, to će biti u pozadini. Dakle, nismo želeli da samo odradimo taj posao, nego smo se stvarno potrudili, svako u svom domenu, kažem, mnogo smo različiti, a opet sa druge strane svako je dobar u nečemu i gleda se da se iskoristi to u čemu je taj neko dobar, tako da smo od jednog našeg, da kažem, druga dobili tu ideju, naravno sproveli tu ideju i mislim da će to biti mnogo lepa promocija grada i dakle, Kragujevac kao jedan od najvećih gradova i zaslužuje svakako. Da, i eto koliko folklor spaja ljude, pored toga što smo mi sopstvene resurse, intelektualne pre svega, ulagali u organizaciju toga, ovo što je Nenad pomenuo, da svako zna po nešto, pa svako radi ono što mu je bliže, ali dosta naših prijatelja koji nikad nisu igrali, a poseduju neke veštine ili imaju neke firme, su vrlo voljni da nam pomognu u svakom smislu, pa čak i kao sponzori, a i ovako operativno, bez reči uvek. Znači, mi smo tu svoju ljubav, koju bi rekli gajimo među sobom, toliko raširili da i ljudi koji poznaju bilo koga od nas veoma rado učestvuju u ovoj priči oko Smotre veterana. Dočekat će ih tradicionalno pogača i so na početku kada budu došli u Abrašević. Posle toga će svako društvo imati svog vodiča, tu prvo timci uskaču u pomoć, svog vodiča u smislu dočekivanja, pomaganja oko raspoređivanja, oko peslačenja, oko upućivanja kad se kreće, gde se kreće, kako se šta radi.
posle doček uveče u toj sali, tako da se stvarno trudimo da to bude, kažem, svake godine podignuto na svaki put za bar jedan stepenik više nego što je bilo prethodne godine. Koliko je bio učestvovalo u prvoj, koliko u drugoj, koliko treba? Svaki put više ili... Za prvu ne znam, ali više. za drugu 15 društva. Prvo je bilo 13 ili 14, 16 sa nama je bilo na drugoj smotri, sad 18 plus 1, da. S tim što smo stopirali prijave. Da, nećemo ići preko toga, malo je nezgodno jer da mnogo koncert bi predugo trajao traje. koncert, da. To je najveći problem u celoj priči. Dobro, naravno i ajde da kažemo, fizički kapaciteti naši da primimo sve u Avrašević, da se presvuku, ali svakako predugo ako traje koncert. Na otvornom i može, ali opet ne treba preterivati ni u čemu. Nama je, čini mi se, lepše da održimo kvalitet nego da to ide u neki kvantitet i da to posle bude pogrešno protumačeno i shvaćeno. I ja tebe kao pesimistu moram da pitam ukoliko bude kiše. Opet ću ja da budem krivar. Druga gimnazija je tu u Opticaju svakako. Imamo lepu saradnju sa njima i direktor nam je, da kažemo, taj termin u rezervi ostavio, naravno. Tako da druga gimnazija je opcija, ima dovoljno mesta za preslačenje. Preslači se naravno to po učionicama, to je već standardno i na ostalim mestima, ali ponavljam, mi bi svi volili i ja neću gledati vremensko prognozu. To je svakako zbog profesionalnih razloga da mi ostavimo rezervore, ali kiša neće pasti 16. Biće lepo vreme. Najavljeno je lepo vreme, mi smo naručili, tako da biće lepo vreme u svakom slučaju. Ali eto, ako baš bude kiša, znači onda druga gimnazija, da znaju ljudi prosto gde mogu da dođe. Dobro, ja sada imam za kraj svoja omiljena kuku pitanja, to je onako, želim da mi oboje odgovorite. A kuku je od čega? Da, teško su inače pitanje, da vidim samo kako ćete da se znaći. Kaže, ko češće pogreši? Početnik, veteran ili onaj ko sve zna na pamet? No, to je možda karakterna stvar. Greške su neminovnost, ali vi kao publika često uopšte i ne primetite da li je neko od nas pogrešio. Stvarno i koncentracije, nije samo vežbe, trenutka, raspoloženja. Da li ti je to pozicija u kolu, nekome to odgovara, nekome ne odgovara. Ali su prilično česte, mnogo češće nego što publika to vidi. Dobro, ali većina tih grešaka, to što kažeš česte, to su one koje su i neprimetne. One krupne greške se ne dešavaju baš toliko. Pa ne. Pričamo o igračkim, ne pričam sad o... Da se krene na pogrešnu stranu, to je stvarno retko, baš retko. Nije da se ne desi ni to, ali pričamo bar nas dvoje o periodu od 40 godina. Tako da mora i to da se desi, a sitnih grešaka uvek ima. Dobro, sad ovako, kaže, da li vas više bole noge posle probe ili ego kada pogrešite nešto pred svima? Ego, čini mi se u folkloru. Ja svakako ego, jer volim da bude sve savršeno i ne volim da grešim. To je vezano i za sve ono malo pre što smo pričali. Znači, volim jednostavno da odradim i da uradim sve kako treba, tako da mi je krivo, stvarno mi je krivo i sad kao veteran ako pogrešim. A naravno, znači i noge ne bole. Ne bole. Ako kolena nisu sastavni deo, nogu ne bole. Osim da svom polovu budu dali podlogu i... Da, onda ćemo brže igrati nego što treba. Da, dobro. Sada, ko češće kasni na probu? Oni koji rade ili oni koji su u penziji? Oni koji su bik u horoskopu. Svi. To je sad kod veterana malo problem da proba počne na vreme. To kod prvotimaca mislim da se to ne dešava, ali kod nas to malo jeste fleksibilno, ali jednostavno mora da bude tako, jer svako ima neku obavezu, pa i ti penzioneri, jer tako imaju neke druge obaveze, tako da generalno gledano nekako mislim da je... Baš smo fleksibilni što se početka tiče. Ali bitno je da vežbamo i da igramo. Da imamo želju da igramo to, da. Sada me zanima, kaže, koliko puta kažete ajmo još jednom pre nego što stvarno završi? A na što mislite? A ono, pa još jednom da probamo. Koreografiju nekako. Na probama. Pa zavisi koliko je proba blizu nastupa. Ima i toga, a ima i nekad se nekome više igra, nekome manje i dešava se to da određeni broj ljudi želi još jednu koreografiju da odigramo, neki već, ali to je opet sloboda, sad oni odustanu, to jest izađu sa probe, mi nastavimo još jednu, dve koreografije odigramo ili nekoliko igara ili nešto slično, tako da to nije sad toliko striktno kao što je bilo ranije,
ali dešava se da želimo da produžimo probu. A pri svakom uvežbavanju postoji moment u kojem vi možete sebi da kažete sad sam spreman da izađem na scenu. Nije uvek tako. Znači, nekad je stvarno potrebno, ajde samo još jednom da prođemo, da bismo bili sigurni da znamo šta radimo. Jer bude tu i ljudi koji su pravili pauze pa su zaboravili pa im treba da se podsete prosto. Neophodno je to još jednom, a uživamo generalno, samo ako imamo snage, to je u veteranima često, da, ja bih, ali nije uvek moguće. Dobro, sad, ovo je pravo pitanje za veterana. Kaže ovako, šta je teže, naučiti novu koreografiju ili zapamtiti gde ste parkirali auto posle brava? Meni je ovo drugo. Ja bih to drugo malo preformulisao, naći parking je teže. Pošto smo imali situaciju, sa parkingom sad, ali nije samo sad, nego je to postalo naći parking pre probe ili posle naći auto. Da, i pre probe, da. I pre probe naći parking, da, tačno. A za folklor važi, možda to ljudi ne znaju, nama se podrazumeva da je kao plivanje ili vožnja bicikla da se ne zaboravlja, a mi matori igrači, odnosno veterani, smo to u praksi videli da je stvarno tako i kad se napravi neka pauza, koja može nekada da bude i više godina, vi samo stanete u kolo i znate šta treba da radite. Tako da... Zaboraviš po neku sliku, ali se brzo podsjetiš toga. Korak je tu, negde ga imaš u glavi. Samo zaboraviš po neku sliku, ali ti to brzo... Tako da je to neka trajna veština, da tako... To je ono ponavljanje, sad neki put ponavljamo i zbog tih, ja kažem, imali smo situacije što je meni isto posebno drago, da ljudi iz inostranstva dolaze namenski planiraju da budu tu kad je, na primjer, smotra veterana ili kad je godišnji koncert Braševića. Znači, bračni par iz Nemačke, na primjer, namenski dođe da bi bio za neku od ovih manifestacija tu. Evo sad ovaj drug što je bio sa nama u Trebinju, posljednji put smo gostovali u Trebinju, namenski je tad došao da bi bio u Trebinju sa nama. I bez probe je, znači, samo uz neko podsjećanje preko ovih savremenih sredstava, preko YouTube-a, dakle, uz podsjećanje neko je video koreografiju, verovatno možda on malo tamo sam vežbao i odigrao koreografiju, možemo da kažemo, bez problema. Bezgrešno, da. Tako da je to nešto što kaže Ljupka, što se ne zaboravlja, što negde ti ostaje duboko u tebi. Samo ti treba verovatno neka inicijalna kapisla da te podsjeti i da sve bude kao što je nekad bilo. Znači, ipak ostavimo parking. Da, definitivno. Dobro. Sad ovako, iskreno, da li se više umorite na probi ili na svadbi? Ili sad 18. rođendan? Da. Mene ne umara ni jedno ni drugo, moram da priznam. Da, ti ne igraš mnogo na svadbama i na probi. Dobro, to je istina, ali dok sam... Šalim se, ali na probi. Kad se desi da ustanem, da. Na probi. Možda je zahtevnija proba fizički, da, ali ono što hoću da kažem je da me ta vrsta aktivnosti ne umara. Ne umara u pravom smislu reči, da. Može da bude nezgodno na svadbama i veseljima kad znamo muziku, a često se dešava da znamo muziku, ne znam samo zašto i kako, pa kad se igra to neko kolo i kad pređe to iz Šumadije u Vlaško, pa kad se takmičimo sa muzikom, da li mogu oni brže da sviraju ili mi brže da igramo. To ume da bude nezgodno, ali... I tada nismo u opancima, nego u štiklama i cipelama. Da, pogotovo žene su u štiklama, tako da zna da bude nezgodno, ali se snalazi. Još uvek. Mrtva trka. Dakle. Sad ovako, šta je teže, obući nošnju ili izdržati u njoj ceo nastup? Ovo drugo. Slažem se. To su teške nošnje? Zavisi od godišnjeg doba, ali recimo leti je baš zahtevno nositi svu vunu čoju na sebi i slično. Tad ne vredi ono kao vuna zimi greje, da ti hladi, ne? Pa da, mi nemamo te letnje i zimske komplete, nego nešto opet univerzalno. Ali je definitivno teže izdržati. Teže, jer to sve mora da bude zategnuto. Ne bi trebalo da se sedi, ne bi trebalo da se to ispaše, da se negde izvuče ili nešto slično, ali... Mora se pazi gde se gazi, jer su opanci osetljiva stvar. Ako slučajno ima neka barica, treba je zaobići. Tako. Zahtevno je boraviti u nošnji satima. Sad ovako, koliko traje spremanje za nastup, ali iskreno bez ulepšavanja?
To zavisi da li si muško ili žensko. Da, baš sam to htela da kažem i da samu sebe prozovem da... Tako da mi smo tu u boljoj poziciji, definitivno, i često se dešava da žene i po sat i nešto počnu ranije da se spremaju. Minimum sat vremena, sve Zbog zavisi frizure i da... zbog svega, da kažem. A mi Kakvu smo kosu imate, evo ja recimo imam kratku kosu, To a je zbog onog heavy za, metala. a za nastup se to ne vidi da ja imam kratku kosu, znači sve to treba napraviti. Šminka se koristi scenska, to nisu obični slojevi kao kad izađete u grad na kafu, nego treba pod reflektorima izgledati lepo, znači ne prenaglašeno, nego da prosto izgleda dobro pod reflektorima i da traje na kraju krajeva uz sve to znojenje. Ti celovečernji koncerti kod aktivnih igrača i da traju po sat i po dva intenzivnog igranja, tako da treba sve to da izdrži taj znoj. Tako da I definitivno spremanje ženama je bez teže. iskusnima možda može za sat vremena, ali uglavnom ženama treba više. Muškarci? Pa manje. Mislim, mi za 15-20 minuta možemo da se obučemo. Ne, Ja ali sam uvijek to- bila ljubomorna. Kad igramo i sad kao veterani jednu koreografiju, to je stvarno nije teško i stvarno su u težem položaju od nas jer moraju da budu Spremanje je isto i za jednu i za pa i pet. da, ali preslačenje posle bude intenzivni, to bude problem i nama. To kada se vratimo u onaj period prvog tima, gde smo igrali po 7-8 koreografija za veče, Da. celovečerni koncert, pa imaš samo, na primjer, jednu muzičku numeru između koreografija da se presvučeš. To je problem. Tu sad treba stići za tih 5 minuta da skineš jednu nošnju, da obučeš drugu. I to je Da. teže od Da. same igre posle. Jer treba Da. da stigneš na vreme, a da ti ne spadne ništa kad izađeš. Tako da tu može da bude Iz tih problem. razloga kad vidite ono, a to su uvek anegdote, otpala tkanica, odvezao se opanak, to se sve dešava na tim koncertima gde ima mnogo preslačenja, vi prosto ne stignete da to zategnete kako treba. Kada igraju isti igrači, mislim, kada se Kad se igra po preklapaju. jednu koreografiju, stvarno nisam primetila da nekom nešto Pa retko, spada. da. Da. Ali opet vi se duže spremate svakako. To je, sad u ovom preslačenju između tu ne nameštaju ponovo šminku, ne nameštaju ponovo frizuru, ali treba Ali da se oglavlja presvuku. menjamo. Da, treba da se Često. presvuku, tako da... U svakom slučaju ženama je teže. Jeste, Priznajem. priznajem. Sad ovako, da li postoji trenutak kada svi proveravaju da li sam sve obukao kako treba? Svaki put. Svaki put. I čak i pitamo jedni drugi, Da, je li da. ovo sve u redu? Da, svaki put. I ima i da kažem, ko stoji ispred ansambla, ko opet sigurno i on prođe pa pogleda, pa ako Da. primeti da nešto nije u redu kaže, tako da da. Pa usput ko majke decu po parku jedni drugima zatežemo, zavlačimo košulje, repove. Muškarci ostalo. utežu tkanice ženama, to je onako, pošto smo... Da, za to treba malo snage. Da. U svakom slučaju zabavno i zanimljivo. Nama je Nama je. i izazovno. Ja za kraj, za moje goste imam vremensku mašinu. Znači, ona vam možda liči na telefon, ali nije. Znači, imate mogućnost sada da se vratite u period koji god želite i poručite mlađem sebi, odnosno mlađej sebi, šta god želite. Vremenska mašina, ja želim svakako da čujem poruku, ali vremenska mašina radi samo ako znate svoj prvi broj telefona. Fiksni? Imate dovoljno godina za fiksni. Znam. Nema veze, ja svakako hoću da čujem, Ali mislim, neće biti dostupan da znam. Nema veze, biće. Evo, imate priliku značajno da poručite sebi šta god želite. Iz ove perspektive, sa ovom mudrošću, pameću, znanjem, iskustvom. Sami biramo period. Izvoli. Ti si prva, ti si starija. Razgovarat ćemo. Jer ti si dama. Evo, je li ovo brojčanik ili taster? Ja ne znam da li znam broj telefona. Broj znam, ali ne znam šta bih rekla samo sebi. A ništa se ne čuje. Da znate. Zdravo, Ljupka, kako si? Koja godina? 76. Požuri da se rodiš, jer treba da se upišeš u Abrašević i da igraš folklor. Ajde, ćao. Šta sad, ja ne mogu da kažem isto za Bražić. Ne mogu. Halo? Dobro večer. Nenad mi treba. Ti si?
ideš na probu, ako tako i treba, čekaj, ideš u Abrašević, ideš, da, dobro, nastavi da ideš, nećeš pogrešiti sigurno, vidjet ćeš, sve će se to isplatiti i višestruko ti se vratiti, vidjet ćeš za jedno 10, 20 godina kako je to bilo, kako će to biti i sve će ti biti mnogo bolje nego što bi bilo bez tog folklora. Ajde, vidimo se, ćao. Super su vam poruke. Odlične su. Da još jednom podsjetimo samo ljudi, ali tako, znači 16. maj 2026. pošto će ovo gledati narednih godina, mi ćemo sve vidjeti narednih godina da najavimo ponovo. 16:30 počinje nastup kod Krsta na Bini, Napolju, a u 15:30 je defile od prostorija Abraševića koje su u Jovana Ristića 15, to je kod nadvožnjaka, znaju ljudi koji je nadvožnjaka Bresnici, odatle do Starog suda. Biće zatvoren saobraćaj i to, izvinite, trajeće jedno sat vremena, neće nam zameriti. 18 društava dolazi iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, zajedno sa nama, mi smo kao domaćini 19. Nadamo se da će svi koji dođu da gledaju koncert moći kvalitetno, da će priuštiti sebi 2 sata kvalitetnog, sad ne TV programa, nego uživo programa i da će videti u pravom smislu reči i u pravom svetlu narodnu tradiciju na delu. Hvala vam puno na gostovanju, a mi se vidimo 16. Hvala vama što ste nas pozvali i nadam se da smo uspeli da približimo folklor budućim generacijama. Još jedna odiseja je stigla do kraja. Ja se nadam da ako ste imali nešto što vas je pasionirano privlačilo, nešto što ste od uvek želeli, a to ostavljali stalno za kasnije, da je ova epizoda uticala na to da to kasnije postane sada. I makoliko imali godina, i makoliko imali iskustava, i makoliko vam se i šta dešavalo u životu, vreme je da počnemo da malo brinemo o sebi i da se aktiviramo na onim stvarima koje će nas zaista ispunjavati. I kao što su i moji današnji gosti to napomenuli, ja ću još jednom samo naglasiti, ako se priključite nekom kulturno-umetničkom društvu ili između ostalog bilo čemu što vas ispunjava i što vas čini srećnim, dobit ćete druženje, dobit ćete putovanja, dobit ćete upoznavanje ljudi koji imaju iste afinitete, iste sklonosti kao i vi. I tako da to ne treba propustiti, definitivno. Život je kratak i treba uživati u njemu makoliko da on traje. Ja se nadam da ste uživali u ovoj epizodi. Još jednom ću samo da vas zamolim da proverite da li ste nas zapratili kako na ovoj, tako i na ostalim društvenim mrežama. Svuda isto, Biznis Odiseja. Vama je to tek jedan klik, a nama to mnogo znači. Hvala vam unapred na tome.